Ćao svima, dobrodošli u 7. deo Malih kolekcionara. Uživajte! Hajde prvo da otvorimo ovu lutku. Ne znam da li se vidi, pošto imamo mnogo slatki vodi. Ovako izgleda. Tako da ćemo samo pauzirati dok ne otvorimo ovo sa utrpom. I kao što vidite, otpakovali smo je i ovde ima neka kesica, ali do toga ćemo doći. Sada, mama, molim te da ima makaze. Tu lutkicu možeš cijelu da izvučeš. Pa znam to, ali ne želim. Da, mama je rekla. Ovdje vidite. O, vidi na nogama joj je. Eto ga. Dobro. Malo je pala. Još ga da potrefim. Pogledajte, inače ona u crtaču ima naočare. Ovako izgleda naočare. Vidite? I lutkica izgleda ovako. Ona je zapravo kao u cijeloj igri pametna i neustrašiva. Jeste, zove se Zoe. Zoja se zove i... Hajde da vidimo njenog ljubimca. Evo kako ona... Evo kako ona izgleda s naočarama. Dobro. Hajde vidim. Njen kućni ljubimac zove se Glitter Zara Slot. I on je lenjivac, ne? Ja mislim da da. Možda ne može staviti. I suknjica se može skinuti, ne znam da li vidite kopču, ali da, može se skinuti suknjica. Sad ćemo da vidimo. Čekaj samo malo, Iva. Evo ga, pauzirala sam samo toliko da ovo izvadim jako šuškao. Da, i evo kako on izgleda u torbici, zapravo prikazan na sličici. Mislim, tako treba da bude prikazan. Da, to ćemo da pokažemo isto. Hajde samo da pređemo na ovu. Glitterčić Ovo je kraveščić i on se može otvoriti. U njemu je kesica. Ajde sada samo, ovo se može podići, ali samo im pokaži. Evo da pokažem kako se otvara. Ovako. Malo šuška. I ovako. Kao koferčić za kućnog ljubimca. Sad to tamo ne znam šta je, paziš što stiđe. Dok Iva to secka, samo da vam pokažem. Znači to je kolekcija od 3 besti. Treba da skupite. Ima Angelina, Cassandra i Zoe. Uglavnom, znači mi smo otvorili sada Zoe i bit će otvorena Angelina. To ćemo vam isto pokazati. Fali nam znači jedna od te 3. I možete da skupite preko 60 BFF bags da sakupite. I pokažemo one ljubimce dole samo. Evo ga. Penelope, Barbara, Savana ili Blossom su sakriveni u koferčetu. Ja sam dobila... Ti si dobila Barbaru. Barbaru? Evo je. Ona izgleda ovako. To je prva BFF. Hajde da vratimo ova 2 ljubimca u... Može. Želiš da ti otvorim i ovu? Znači pakovanje je ovako. Hajde malo Barbara i... A kako se zove ovaj mali lenjivac, ono beše? Zara. Glitter Zara Slot. Hajde da Barbara i Glitter Zara Slot zamene malo mesta. Eto ga. Dobro. Sad ćemo opet malo da pauziramo, samo da odlepimo ovaj selotejp da vam ne šuška mnogo video. Pa ćemo vam pokazati i to. Da. Umeđu vremenu smo otkrili da im se i patike mogu skidati. Ne znam da li se vidi prorez, ali mogu se skidati patike. Majica ne, zato što je ona ofarbana. Vidi. Hajde sad da joj lagano uzmemo njen rajfić. I njoj se, jel te, može skidati suknica i ova?
Držiš? Držim. I kao što vidite, to je ova lutkica i ovako ona izgleda. Jeste, Angelina. Daj, hajde da je stavimo. Što je najgore, mislim meni najbolje, ovo je jako tvrdo. Ovi njihovi aksesuari, na primjer ovaj njen, ovaj naočare i ovaj. Jako su tvrdi. I onda ne može se baš lako polomiti. Sve za mene svako super. Da, uzvoli. Kućni ljubica. Ti ga pogledaj, ja ću došli da im pokažem Angelinu. Ili Anđelinu, sad kako god. Piše da je Angelina, sad kod nas se čita Anđelina. Ona izgleda ovako. Iako su im lepe kosice, ne znam koliko se vidi na videu. Ima rajfić, ima čizmice, suknja je se isto skida i rajfić spada. E sad, znači njen kućni ljubimac, sad ga Iva drži, zove se Glitter Stardust Pegacorn. To je kao mali jednorog koji ima krila, mali Pegasus. Evo ga. I torbica za njega. Isto je sva puna glitera. Hajde da ga stavimo da vidimo kako on izgleda u njoj. Mogu da stoje. Mogu. O, super. Sad samo da izgledamo ovo. Malo je teže. Izvinjavam se što je toliko šuška. Dobro. Izvolim. I samo da im pokaže kako izgleda u torbici, malo je ne valja zbog kopita, neće da stane baš redovno, ali stavio sa strane. Kako god. Sad ćemo da vidimo, nadam se da opet nismo dobili Barbaru. Zamisli, dobijemo Barbaru opet. Da ćeš mi napast? Voljeli se da mi. Drugačija je boja ovoga. Isto se izvlači. Tamo je ovaj deo nargrasta, ovaj roza, ovdje je obrnuto, znači dva različita. Dobili smo zebricu. Da, Savana zebra. Zove se Savana. Da. Savana zebra. Lijepo je. Lijepo je, ali ovo izgleda kao neke obrve. Da. Dobro. Zanimljivo. Evo ga. Možete vidjeti to, Iva će se vjerovatno nastaviti igrati. Danas je običano ima izložba ptica u Subotici, pa ćemo sad posle videa da idemo tamo, ali vjerovatno će se ovdje kasnije igrati. Naravno, mi smo veliki ljubitelji životinja. I znači, evo, to je izgledalo ovako kutija. Ovako. Zdravo društvo, mi smo ovdje unutra. Dobro. Veliki pozdrav od nas. Ako vam se ovaj video svidio, lajkujte ga, komentarišite, subscribe se na naš YouTube kanal. Ćao! Ćao!